Dosta nam je više apela, trebaju nam neke konkretne mere, konkretne sankcije za sve koji ne poštuju ili zagađuju prvo sebe i svoje komšije. Mislim, baš me briga za njih, ako hoće sami sebe neka truju, ali nema pravo niko drugog da zagađuje. Da li pratite zagađenje vazduha u vašem gradu? Na sajtu taktinfo.rs uvek možete u svakom trenutku pratiti zagađenje vazduha. Prema informacijama na našem sajtu, zagađenost vazduha iznosi 98 mikrograma po kubnom metru, što znači da je kvalitet vazduha ocenjen kao izuzetno loš. Zato građane i građanke Novog Pazara danas pitamo šta misle o zagađenju vazduha u Novom Pazaru. Ovdje je sve zagađeno i ljudi su zagađeni. I vazduh i narod. Prvo od vozila, drugo iz vazduha. Ne znam više šta je više zagađenije. Ove forune, ove kuće što šporeti i ovo, to se više ne zna neki pelet, drva, ne zna se više na što se narod grije. Dosta naših građana koriste tkanine koje zagađuju vazduh. Ko da me neko davi, koliko je teško. Pa vazduh je dosta zagađen, znači primetno se vidi da je posebno u zimskom periodu kad je grejna sezona, znači kad nema vetrova, nema gde da ode, znači baš se vidi da je zagađen vazduh. Recimo, kogod ode malo više u planine, Golija, Kopavnik, pa kad jednom 2 puta udahne onaj vazduh, vidjet će u stvari koliko je ovdje zagađen vazduh. Dosta je zagađen. Nemamo velika zagađenja od neke velike industrije, teške industrije. To su samo zagađenje od ložišta, tako da je to svakako rešivo, ali neko mora da se suoči s tim problemom. Mislim da ima rešenja, ali niko tim rešenjima ne pristupa. Tako da bi vlast svakako trebalo donese neke mere da se što pre ovo stanje reši. Mi smo iz Beograda i ovdje smo tek jedan dan, pa čini nam se da je malo čistiji vazduh nego u Beogradu, ali i dalje nije baš to toliko čisto, da kažem. Možda je sneg malo pročistio vazduh jedino. Da, sneg je pročistio. Svakako lep je grad, prelep je, nismo ni primetili toliko zagađenja. Samo znam da je katastrofa. Morate sami da primetite da ne može sve diše. Nemamo reći, stvarno. Jedino rješenje po mene je da se sadi rusko drvo Palonija koje proizvodi jedno drvo za 14 ljudi kiselnika. Posljedice ćemo tek da vidimo za 10-20 godina kako ćemo oboljenje svako od nas. Tako da ja lično razmišljam, verovatno svako od nas da što pre pobegne odavde na bilo koji način. Ne zbog nas, mi smo već se dovoljno nadisali ovog vazduha, ali svakako za našu decu. Moramo da razmišljamo na vreme zbog dece. Ne zaboravite da nosite masku kada je kvalitet vazduha loš. Ako nas pratite na društvenim mrežama, pišite nam šta vi mislite o zagađenju vazduha i da li pratite kvalitet vazduha pre nego što izađete vani. Za Connect televiziju, Nizar Hukić.